I ostalo nam je još... Koliko je minutaža je? Koliko je imao još minuta? Šta kaže organizator? Hoće nam plasirati do 4 ujutru. Ajde. E, ja sam danas video snimak. Da on danas pripremio još jedan set na basu. Kruno sam je sve dobro. Kruno nas bogara i dalje je bilo. Šta radimo? Ej, pivo bez povoda. Miguel je tu negde. Tu je negde Miguel. Još dve stvari za kraj.